Beeinflussung.
Dobro, dobro, stižete vi pre mene, mislim, ja sam tu za pola sata. Nekih pola sata, prilike, ajde, čao.
Sifa.
reče 53.411 za Batajnicu. Mislim, broj tega treba vlastiti nastroju tebe ne važi, ne važi, možemo od Batajnice 11 i kolosek, da ćeš mi broj ta mašina, tebe se prebaci i ostaje u Batajnici. Jest. Tako? Tako je. Malo se sad čekaš, tu imam neki ulaz tamo gdje je sprato sručina, da ćeš mi broj pa te ja zovem gotovo odrazima 06. Ok, razumeo sam, Kalmar, pozdrav. Ćao, Beton. Sifa. Zugbeeinflussung.
FIFA. Zugbeeinflussung.